Sećate li se kultne emisije u kojoj su Goca i Bane kroz igru učili predškolce kako da rešavaju svoje probleme iz svakodnevnog života? 39 godina kasnije sastali smo se sa ovim dečijim junakom. Kada se dete pojavi na vratima i kad vidite njegovu radost koju ste mu vi pričinili, vaša sreća je ogromna. A očigledno da je ova emisija mnogoj deci, i ne samo deci, priuštila dosta radosti. Klinci su nam bili predivni. Stvarno su bili sjajni. I mnogo smo sve voleli, brate. Goca je bila divna drugarica. Nismo u kontaktu više, nažalost. Sad bi neke od mojih kolega, iako to budu gledali, rekli, evo ga, plači, da ne kažem šta. Predrag Panić je bio preteča Peđolinu i Branku Kockici, a i sada pamti kako je davnih 80-ih dobio možda najdražu ulogu. Ja mislim da je presudilo to što sam ja znao, za razliku od ostalih, da sviram gitaru. Mada se nešto ne sećam da sam svirao gitaru u Kolariću Paniću. Najveći deo svoje karijere je proveo u pozorištu. Zapažene uloge je imao u serijama Otpisani i Više od igre, ali putevima slave nije nastavio, jer, kako kaže, uvek mu je na prvom mestu bila porodica i porodična odgovornost. A ovde ovo, preko puta Ratno ostrvo, nas je, Boga mi, dobro hranilo, jer tad je plata u pozorištu bila 4 marke, moja, ženina je bila 2, a kilogram krompira na pijaci je takođe bio 2 marke. I to što sam tu radio je bilo mnogo važno. I nisam mogao da budem na probama svaki dan, mesec i po, 2 dana, kad čeka pasulj, kad čeka krompir, kad čeka šargarepa. Ja ne smijem ni da vam kažem šta sam sve odbio i koje uloge sam odbio. I koje moje drage i cenjene kolege su napravile karijeru na ulogama koje sam ja morao da odbijem. Poslednjih godina dane uglavnom provodi na planini Ozren. Piše scenario za jedan film i radi ono što mu prija. Radim te seljačke poslove, bašta, kopanje, betoniranje, šta ja znam, popravljanje krova, dimnjaka koji se zapalio i tako dalje, i tako dalje. Iako kaže da se mnogo šta promenilo u proteklih 40 godina, ubeđen je da bi se i danas rado gledala ovakva emisija, a ima i ideju ko bi mogao da se nađe u njegovoj ulozi. Pa mislim Biković. Da. On ima tu, kako da kažem, mekoću. Mnogo toga on nije upotrebio, niti zna da ima, ali mislim da bi on to fantastično odradio. Njegovo lice budi najlepše uspomene na detinjstvo, dok mi i dalje sami sebe zaplićemo, sami sebe rasplićemo.